Šta je za mene škola? Škola je za mene mesto gde provodim veliki deo dana. Svakog dana. Godinu za godinom. I zato mi je stvarno važno. Da mi je u njoj i lepo. I jeste. Imam nastavnike kojima je Stvarno važno. Da ne bude mučenik i samo učenik. Već mnogo više od toga. Organizator. Kreator. takmičar, sportista, Anketa. Čuvar prirode. Duga nam je lista. snimatelj, montažer, autor spotova, trgovac, Zanatlija. Stani, nisam gotova. glumac na srpskom, engleskom, francuskom, Gitarist. Perkusionista. sviraš za klavirom, Pevač. plesač uz muziku, iz Rusije, Irske, Grčke, Naravno Srbije. Šta li će još da izmisle? Stvarno nam je važno da u školi shvatimo ko smo I šta smo? i šta možemo da postanemo. A vama?